Zdravo svima, ja sam Anđela. A ja sam Anđela. I vi ste u našoj staroj sobi i ljudi moji, bit će nekoliko videa ovdje iz Pariza. Iako smo samo jedno večer zajedno. Samo smo jedno večer zajedno, jer sam ja upravo sad stigla iz Pariza, a ona sutra ide u Nicu. A pa ćemo se onda vidjeti tamo negdje tek oko 20. jula i onda pravo idemo za... Na turneju, a? Da. To ste rekla u storiju. Da, sam to rekla. Na turneju, da, da, tako da turnica. Turnica. Ićemo do Zagreba, 22. jula ćemo biti u Zagrebu, posle toga ćemo biti do otkrijem. U Banja Luci, pa u Banja Luci, ceo vikend i onda tek idemo u Srbiju, u Požarevac, tako da, ljudi moji, bit će zanimljivo. Vi lajkite ovaj video, komentarišite i prijavite se na naš kanal. A mi nešto zanimljivo radimo. Znači, kaži. Potreba nam je jedan jastuk za tebe, drugi jastuk za mene, udobno smo obučene. Ja hoću ovo. Ju, pa podesi. Nosi sve to. Ljudi, mi idemo. Mi i moramo još svašta da spakujemo. Idemo. Šta još? Pa svašta i da pijemo vodu i da imamo... Pa samo vodu da ponesu. Da. Idemo, ljudi, da spavamo u kolima. Pažit ćeš tako. Ljudi, pada mrak. Ne znam da li vidite. A? Gdje je mjesec? A, da, gle. Inače, u Parizu jako kasno pada mrak, sada je, verovali ili ne, 10:15, skoro 10:20, a još uvijek je dan na polju, tako da nemojte da mislite da mi preko dana idemo da spavamo u kolima, nego čekajte, otvoram, izvolite. Nađa, pa na me... Ja spavam po zonu. Ali na mese to? Ti spavaš na svoje želice, to ćemo posle kad legamo. Okej. I evo vozimo se. Ićemo na put! Šali se ljudi, ne znam gdje da vozim. Gdje da vozim? Ajde vozim, pa na neki parking gdje će spavati. Pa nećemo još, prvo ćemo malo da se vozimo jer kao nićemo da... Pa vozi nas kao malo u krug. U krug. Igramo valcer, ja i drug. Vozi nas malo kao tu po gradu, pa ćemo da odemo, verovatno znaš da je parking kod Lidla? Da, zato što ne možemo da jedemo, mogli smo da idemo i u McDonald's, mogli smo da idemo i u kafice. No! A samo, jako mi se jede sladoled bar. Si normalna, ne možemo ništa. No. Već je gladna, malo presjela. Čuti, Nađa, mi to ne otkrivaš, ja sam uvek gladna. Ja sam prekinula da budem gladna, tako da mi je top. Tako da, ja sam oća spavim, se već spava, tako da... Ja sam nekako leđa mranica. Ne, Nađa, ne loži, bre. Ozmi da ti kaže, ja bi sad mogla da legim na spavom dojuče. Aha, ću ti vidim za 3 dana, on u diskoteci skače, Nađa, žur. Baš je bilo full. Pa ono što je zimi, ono kad ima lepo sve, da sija. Voda mi skrve. Voda ima čak na kraju tog. Ovdje sam vežbala da vozim jedno. Mislim da mi mama dala. Hoćete da se parkiram u jednom wow iz prve, vidite. Wow! Wow, kako parkiram. Hoćete daš meni da vozim ovdje u krug jedno? Meni će biti oduzeta auto ako mami i tata vide da sam ti dala da voziš, a ti nemaš dozi. No. Ali nisi ti, mi prizna jedno samo, što me muči još odavno. Ja ne znam, Nađa, što ti to radiš. Legam. Pa nije tako. Kako nije tako? Htela sam da otvorimo, da zajedno legnemo. Zadi. Ono, praviš krevet sad? Pa da. Ja mislim imao nešto u gepu. Što? Ne znam. Govori. Ajde, idi sad tebi bliže dosta. Pa ne smijem li izađem iz auta? Što ne smiješ? Pa ne smijemo li izađemo iz auta? Pa kako će uđeš? Pa poću, ovako će, preskočem. A kako će spustimo? Pa
Pa pogledaj šta ima. Mora se izađi iz ovog anđela da se spusti, ne? Misliš? Ne, mislim da možeš da povučeš. Da spustim? Kako da spustim da ne izađem iz auta? Pa možeš. A kako? Pa povuci. Pa gde da sednem? Pa da drugo sedim da spustim oba. A ne spušta se sva tri odjednom, nego dva odjednom se spušta. Da, ali... Anđela, moraš da izađeš da bi spustio sedište. Anđela, ne moraš. Ajde, ću ti pokažem. Ajde. Ja ne znam, ljudi, kako ću ovde da se namestim? A ipak ćeš tu, a? Pa ne, htela sam pozadi, a gledajte. Možemo ovde na džimeš. Evo, gledaj. I kako ja. Kako će prođeš tu? Pa ovako. E, vidiš? I sad se ovde spusti. I sad ti možeš da se pomeriš. Pa to ti kažem, morali smo da izađemo. Ne, ti sad se pređi napred. Drži, onda ovo nekiti, Ljudi, zaglavile smo se. Kamera nam se ispraznila. Znači, ja ne znam. Pređi napred. Ja se nadam da vi ovo lepo vidite. E, sad, s koje strane se ovo spušta? Ovde. Drži kameru, drži kameru. Evo, povući ću ovo. Pa ne pa... može, ne možeš, možeš da držiš pa, kameru. Ne udaraj me. Viš da možeš, što ne možeš. Molim? Daj jastuke. Namesti prvo to. Daj, pa ne može ovo da stavi na podu, s tim se pokrivamo. Ne, s ovim će se. Pa rekla si, jo, kako to? To pozdravim će se. Ne, snimaj to! E, sad jastuci. Trebala si da se... A što tamo? Ovde glava, ne, glava. Ne, glava, glavaš. Pa mislila si tamo? Kako ćemo ovako da spavamo? Jo, Bože, nisam se nije... Ono neko izlazi tamo. Pa šta ako smo klaustrofobične? Pa ne znam što smo na tu stranu lega. Gle, udarit ću glavu. A evo ti. Jo, gle. Stavi blic. Jo, ja to mrzim. Priđi, bliže da vidiš. Jo, što leti ovde neka Miriše. Prašina. Drži ovo. Kako je prašina? Jo, ljudi, ovde nam je mnogo dobro. Hajde, dađa. E, tako. Dobro je, a? Uf, malo me nervira ovo što je ovako zatvoreno. Ali dobro, mogu da spavam ovde. Ja bih mogla. Ovo, svetlo nisi ugasila. Idi, ugasi svetlo. Ne. A molim te. Si spravni ako mola tebe. Idi ugasi se. Ajde ti. Ajde, dađa, nema šanse, ja sam se ovde baš lijepo spakovala. Ja sam iskrena. Gle. Nađa, ti si zadnja bila, ti moraš. Pazi, možeš se zaglaviš, kako će ti izađemo? Ju. Ugasila se sve to samo. Kako? Sad se ugasilo? Da. Ju, mrak je, nekako me strah, ha? Što meni fu? Kad neko bude došao i vidio samo noge kroz prozore. Pa za tako da su stavili. Onda. Napred nisu. Inače, otkrijem tajnu gde smo došli da spavamo. Došli smo da spavamo ispred kuće. Strah zato što nam se straha spavamo bilo gde drugo. Ipak je ovo Pariz, ljudi. Da, ovde je najsigurnije. Lako noć. Pa ne možemo ovako sad da spavamo, meni se ne spava. Što? Noća. Jel me vidiš? Plaši taj se mrak. Deco. Nešto se čuje nađe. Da mi se probudimo sa nekom da svozi. Da ti ključ me nađe. Pa tu je. Si zaključala vrata? Pa valjda smo zaključani. Pazi kak je mi konverzacija imamo kada smo stvarno u nekoj kući zaključala vrata, ugasi svetlo. Ju, ajde šš. Ljudi, ne znam kako me vidite, ali ova ovde je stvarno zaspala, ja sam do sad bila na telefonu, zato nisam ništa snimala, ostalo mi još malo baterije. Ona stvarno spava. Ljudi, ja ne mogu da spavam, ja nisam uopšte ne spava, sve još zato. Uf, zaglavila sam se. Uf. A ovo je strašno. Žedna sam, žedna sam. A? Šta? Ajde. Gore na oči. Sta?
ležiti na noćni stolčić. Mogli smo se vrazno. Budiš me. Ne. Ne. Nemoj! Na noge. Meni je dosta da ja ne mogu ovako da spavam. Znači, molim te rano, sam ustala, pusti me. Dobro.